to. Pozdravljam. Zdravo. Ajde, zlopi Miki. Nema, Miki. Ajde. Ne možemo, kako? A zašto? Ajde. Ne mogu, zbog Lenke, ne mogu, jako mi je čudno. Ne mogu, jako mi je, ne mogu. Više ni ljubav ne možemo da vodimo. Dunja, ne mogu da se pretvaram kao da nije tu. Pa u tom je problem. Ako je ona bezobrazna, a jeste, ja koja je bezobrazna, mora je neko stati na put. Jeste, i to je tvoja sestra. A ti si moj muž i moraš nešto da preduzmeš protiv toga. Znam, Drag. Moguće da se svađate od ranog jutra ko nenormalni? Sam ja nešto skrivila? Ma kakvi? Sve sam čula. Ne treba da se raspravljate zbog mene. Niko nije kriv, ja smetam. Nemojmo, Lenka, sad o tome. Samo da mi prođe ova noga i ja ću za Beograd. Za Beograd? Odlučila si? A u Milanovac se više ne vraćam, ne mogu s Ćaletom. Dobro je da imaš plan. A ti? Šta je s tvojim planovima? Makar s onima koje možeš da sprovedeš, iako sam ja tu. Ma, nema veze to sa tobom. Ja plan nemam i ne znam šta ću da radim, bila ti tu ili ne. Čemu pričaš? A pričam o tome da ja sam došla ovde zbog Vukija i mislila sam radit ću online garderobu, prodavat ću ovde, međutim taj je plan propao. Šta kao ne prodaješ ništa? Pa, skoro ništa. A neku frku da digneš? Kakvu frku? Pa nešto malo da namamiš ove ženice iz ulice, kao neki promo fazon. Misliš kao napravim možda letak sa profilom i stavim ono kontakt adresa? Možda, ali nije to dovoljno. Treba nešto baš da ih onako cimne da počnu da kupuju. A šta može da ih cimne? Pa kao popust. A čekaj, ako dam popust, neću ništa zaraditi. Pa, ne znam, ti povećaj cene, kao nova kolekcija. A nemam novu kolekciju. Pa ti napiši kao da je nova, ne znaju oni to. Ovo ti je baš slatko. I? Pa s jedne strane staviš nova kolekcija, s druge strane staviš popust za prvu kupovinu. Eto. Vidiš, to je dobra ideja. Pametna si ti mala, a? Nisam više mala, kao što možeš da vidiš. Namazala sam se. Jesi. Joj. Jesi okej? Jesi videla kako je Miša oladio Natašu? Koji blam. Strašno. Ćao! Ćao. Izvolite. Imam promociju u butiku ove nedelje. Sve je na 20% popusta. Jeli, a ko je tebi dozvolio da ideš okolo i da deliš moje slike? Ajde, ne sviraj, baš si hot, jel da? Da. To je bila Lenkina ideja. Kad si pristala da se fotkaš i da okačim slike na društvene mreže, mislila sam da će ti ovo biti okej. E pa eto, sad mi nije okej. I šta ćeš tad? Nije ti okej, a nosiš moju haljinu. Nosim ovu haljinu zato što sam se tek preselila i još uvek nisam raspakovala svoje stvari. A ova haljina uopšte nije moj fazon. Šteta, baš ti dobro stoji. Ili imaš nešto za muškarce?
Ne. Ništa, doći ću ja sa Nevenom kod tebe. Ja obožavam žensku modu. Stvarno? Kad sam bio mali, ja sam želao da budem modni kreator. Wow. Da li mogu da dobijem par vaučera da podelim ženskama na televiziji? Naravno, izvoli. Hvala ti. Ja, hvala. A jesi završila šta si imala? Jesam. Aj sad pali. Ćao, Leo. Ćao, Dunja. Opa. Šta je ovo? Sve na 20% sniženje kod Dunje. To je ona mala Vukijeva. Aha. Šta je ti? Šta me gledaš tako? Nemoj meni da sevaš tim očima, nisam ti ja ništa kriva, znaš? Čekaj, je li ovo onaj man? Viktore! Viktore! Pa ti Cimaru, svaka ti čast. Zašto? Zašto? Kako zašto? Tek smo počeli da živimo zajedno, a ti me već miliraš. Ja? Nevena, šta sam ja tebi uradio? Šta si uradio? Ma nemoj se praviš blesav. Darinka? Dašo! Šta je odjedno? Neko je nagazio. Ko ti mene malo pre? Ma šta sam ti bre uradio? Toliko si se oduševljavao onom Dunjom. Pa slatka je. Slatka? Šta ti meni tačno zameraš? Ja ne znam. Kako ti misliš da mi živimo zajedno ako ćeš na prvom ćošku da me Ona je sad Vukijeva žena, a Vuki je moj bivši. I ne znam kako misliš da živimo zajedno ako ćeš njoj da se šlihtaš. Još ga nudiš da idemo kod nje zajedno. Pa šta ti misliš? Šta ti glumiš, bre? Da sam znala da ćeš tako da se ponašaš, ostala bih da živim sa mojim roditeljima, jer se ti ponašaš 100 puta gore od njih. Tebi Dunja smeta samo zato što je u braku sa Vukijem. On je bio moj, a sad je njen. Razumeš? A ti treba da se solidarišeš. A ti si htjela kao nešto ozbiljno, da se udaš. Možda. Stvarno? A ne baš, ne znam. Naravno da znaš ti dobro, bio ti je dosadan i seks ti je bio sranje. Ti! To su mi sve ti lično govorila dok ste bili zajedno. A? Hoćeš da menjaš mesto sa njom? Da valjaš robu iz Turske, da živiš u 2 kvadrata i da nemaš za frizera, jel to hoćeš? Pa ne. Pa naravno da ne. Zahvalio joj se. Ti Vuki biste se ko zna koliko razvlačili, a to nije to, jel da, Nancy? Da. Tako da saberi se, fokusiraj se na nešto novo i mani sujetu. Ali na šta? Nemam pojma. Čekaj da platiš. Miša časti.